Ja želim najpre svoj deci od predškolske uzrasta pa do visokoškolske, u svojom ljubimo visoko školu, da čestitam Svetog Savu, naravno i svim prosvetnim radnicima koji su u čitavom sistemu obrazovanja naše dece, da se zahvalim vama na trudu koji ulažete u obrazovanje naše dece, pogotovo u ovim specifičnim okolnostima. Nadam se da se u svim školama obeležava na jedan skroman i fin način, ali uz učešće i prosvetnih radnika i dece ovaj veliki praznik, koji se negde 1840. zakonom u tadašnjoj Srbiji deklamovao kao praznika, u novije vreme se obnovio, s obzirom da posle Drugog svetskog rata nismo slavili. Ali svi mi treba da se ugledamo na Svetog Savu, kao što treba da se ugledamo i na sve vas koji ste danas dobili nagrade, pre svega vaše kolege. Ovo je jedan vid priznanja za vaš trud, a sa druge strane je jedan vid postreka za rad drugih vaših kolega koji će, nadam se, zaslužiti ove nagrade i priznanje. Mi drugu godinu za redom obeležavamo ovaj praznik pod specifičnim okolnostima, kao što vidimo i sada, svi smo pod maskama, zato što ja nisam, pre svega zato što pričam, a ne zato što ne poštujem mere. Ima dosta i online nastave, moje mišljenje je verovatno i vaše, delim to mišljenje da je mesto deci u školama i da ćemo zaista doći u situaciju da se deca u punom formatu vrate u školu. Hoću da pohvalim i sve vas i što se tiče mera koje sprovodimo, nema puno zaražene dece u školama. Hoću da pohvalim i Ministarstvo prosvete koje ima puno obzira prema tome da deca treba da idu u škole i pažljivo donose mere kada je u pitanju online nastava. Mi u Pirotu nismo imali puno slučajeva da iskačemo iz sistema Srbije i da prednjačimo u tom negativnom prilagođavanju online nastavi. Ali prilagođavamo se okolnostima. Ono što je naš zadatak da deci i vama obezbedimo normalne uslove za rad i mislim da kroz podršku budžetu, kroz budžet koji imate i kroz tu podršku, to je činjeno. Dakle, sva deca u vrtiću, u osnovnim i srednjim školama idu u toplim učionicama, neke škole su potpuno renovirane. Veoma me raduje činjenica da posle ko zna koliko godina smo otvorili školu na Staroj planini, što je pružilo mogućnost da se i sela oživljavaju, ne samo da deca idu u škole, na taj način smo otvorili nekoliko novih radnih mesta za prosvetne radnike i nadam se da je to jedan svetao primer koji neće biti usamljen. Sve o svemu želim vam još jednom da lepo proslavite Svetog Savu, da sledeće godine imamo ono što smo navikli, a to su i malo veće svečanosti, i da se ponovo vratimo svi u škole, da bude graja u školskim dvorištima, a ne u kućama pratnici online nastave.